Dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čast da prvi put u emisiji ugostim magistra Željka Babića, predavača, nekadašnjeg predavača u Beogradskoj poslovnoj školi i Visokoj školi strukovnih studija. Pomoz Bog, Željko. Bog vam pomogao, Dejane. Evo, Željko, predstavio sam vas kao nekadašnjeg predavača. Niste prvi čovek koji je došao iz Beogradske poslovne škole, odnosno neko ko govori o tim stvarima što se dešava u toj obrazovnoj instituciji. Imali smo čas i da ugostimo Jovana Miloševa, imaju naši gledalci mogućnost da to vide na Srbin Info Centar kanalu, koji je pričao svemu tome što se tamo dešava i on je bio i uzbunjivač. Evo, vi više niste predavač, a bili ste i asistent i predavač. Šta se to desilo, pa ne predajte tamo? Pa evo, ukratko, neka moja geneza bivstvovanja u toj nekad višoj poslovnoj školi, pa potom Beogradskoj poslovnoj školi i Visokoj školi strukovnih studija, datira još iz 1994. godine. Dakle, tada sam počeo da radim na toj ustanovi. Da bi se ta saradnja s ustanovom završila 2018. godine sa mesta predavača takozvanim istekom izbora u zvanje. U čitavom ovom slučaju nisam toliko bitan ja kao pojedinačan slučaj, već pojava, pojavni oblik. Dakle, nešto što je rezultat jedne sistemske anomalije u našem pravnom sistemu, znači mogućnosti da rukovodioci visokoškolskih ustanova mogu čitavu situaciju ustanovi da upodobljavaju nekim svojim ličnim interesima. To je ono što je, to je ključ svega ova, a što možemo objasniti kroz moj primjer i kroz primere ostalih kolega koji su prošli slično meni, koje naravno nećemo imenovati. Zašto se ta saradnja završila? Završila se tako što tadašnji direktor Beogradske poslovne škole nije ispoštovao svoju zakonsku obavezu da najkasnije 6 meseci pred istek izbora raspiše konkurs. Ta obaveza je propisana zakonom o visokom obrazovanju, član 75, stav 12. Imperativna odredba. Dakle, ne postoji alternativa, ne postoji uslov, bilo šta drugo. To je jedan od načina na koji se tadašnji direktor, da ne kažem, obračunavao, a tačnije rečeno, oslobađao nepoželjnog kadra. Nepoželjan kadar je svaki kadar koji je njemu nepodoban. Bilo zbog svojih aktivnosti koje njemu lično ne odgovaraju, da li zbog čak svoje neutralnosti, odnosno smetnje, jer na njihovo mesto može da postavi nekog svog i da bude sigurniji u bilo kakvom izglasavanju i bilo kakvim budućim potencijalnim problemima. Dakle, izvinite, hoćete da kažete da je on, kako se zove? Đuro Đurović. Đuro Đurović od jedne državne institucije pravio privatnu instituciju, jer on postavljao sve ljude po svom nahođenju. Pokušavao da ih postavi? U najvećoj meri da. Svojim postupcima je to dokazao. Jer zaista ni u jednom postupku nije prevladala nikakva objektivnost, nikakav akademski pristup, bilo kakav opšti interes. Sve je to bilo marginalno. Sve je to bilo sekundarno. On je prosto bio obrazac šta je ispravno, šta je ugledno, šta je stručno, čija je biografija dobra, čija nije dobra, a način na koji je sve to realizovao, eto, moj slučaj je samo jedan pojavni oblik na koji je se on oslobađao nepoželjnih, odnosno nepodobnih zaposlenih. Ostali oblici, kome recimo nije istekao izbor, moram samo da pojasnim, ja sam bio u zvanju predavača, dakle, to je izbor na 5 godina. Nakon isteka izbornog perioda od 5 godina, morate biti ili ponovo birani u isto zvanje ili u više zvanje i tako dalje. Jedino su profesori strukovnih studija u radnom odnosu na neodređeno vreme. To je slično kao na fakultetu. Tako je, tako je.
Redovni profesori su samo na neodređeno vreme. Jeste. I on je koristio tu situaciju, kome se bliži kraj izbora, on ga ne dira i prosto mu ne raspiše konkurs, opravdavajući to kako on to ima pravo, kako je na njemu, da će da raspiše konkurs ili neće da raspiše konkurs. Ima tu i nekih drugih izgovora. Pa katedra o tome odlučuje. Ne, katedra niti je po zakonu definisana uopšte kao stručno telo. Ona je kao stručni organ definisana statutom ustanove, ali tim statutom nisu propisana ovlašćenja da katedra odlučuje. Ne može katedra odlučivati o organizacionim pitanjima, može odlučivati samo o stručnim pitanjima. Dakle, to je, što bi se narodski reklo, bila samo vadilica za njega, pa eto, katedra mi nije predložila da za nekoga bude raspisan konkurs. Vidite šta to govori o nečijim namerama. Za nekoga. Konkurs se ne raspisuje za nekoga, za ime i prezime. Konkurs se raspisuje za ustanovu. A ko će biti izabran? Konkurs je javan. To se ne zna unapred. Ali kod njega se to uvek znalo unapred. Ko će biti izabran? Pa se kaže, za Petra Petrovića, za njega nećemo da raspišemo konkurs. Primera radi. Bukvalno tako govori. Mislim, kako, čisto mene zanima kako to funkcioniše. Evo koji je to mehanizam. Kako se zna da nije za Petra Petrovića pregledan da ostane? Zna se tako što kad se sazove sednica katedre za koju on nametne da se raspravlja o tom pitanju, on dođe na tu sednicu katedre. Kao direktor. Dođe. Iako nije član te katedre, na primer. Pogotovo za katedru čiji jeste član, na primer na katedri na kojoj sam i ja bio. On dođe na tu katedru, atmosfera strahovlade već postoji, on prvi uzme reč i nagradi tog nastavnika. Ispriča njemu najgore moguće. Izmisli sve i svašta. I ljudi shvataju da je direktor protiv toga, a onda kaže, iako smatrate da treba za njega se raspiše konkurs, ako ćete da radite protiv ove škole, protiv interesa škole, to je ljudima poruka kako treba da se izjasne. I oni se svi izjasne protiv. Ne svojim stavom, ne onametnutim stavom. Ko je taj koji će smeti da se izjasni protivno njegovom predlogu? Iste su situacije na sednicama nastavnog veća, tadašnje. On drži slovo i po dnevnom redu i van dnevnog reda. Svaku tačku dnevnog reda on, što bi rekli ljudi, navrne na vodenicu priče o nekome ko je nepoželjen. Znate li kako počinju sednice nastavnog veća pre nego što on uđe u salu? Kako? Šuškaju table od bensedina, od različitih sedativa. Zato što su ljudi u neizvesnosti da li će biti prozvani na toj sednici. Da li će biti na stubu srama. Da li će o njima govoriti 15 minuta. Da li će ih omalovažavati. Da li će ih ponižavati. Ne znaju. A znaju da su potencijalni. Čak i oni neutralni. I oni koji, kako bismo rekli, samo rade svoj posao. Ne možete tamo samo da radite svoj posao. Ili ste sa njim, ili ste protiv njega. Znači, jedan od mehanizama u čitavoj atmosferi strahovlade jeste istek izbora. Drugi mehanizam eliminacije iz ustanove jesu montirane afere. Kolegi, jednom je montirana neka seksualna afera s nekom studentkinjom. Sve on to izorganizuje. Tu je takozvani etički odbor sastavljen od poslušnika, od onih koji su odlučili da nešto rade protivprirodno, da bi zadržali svoj posao ili možda da bi čak i to materializovali na neki način, oni osude tog čoveka, on mu da otkaz i ti su sistemi tako razrađeni da neko ko to posmatra sa strane na prvu loptu, žargonski rečeno, kaže ne, to nije moguće. Ne, to ste vi nešto umislili. Zašto je sve ovo interesantno? Interesantno je zato što je pravni sistem to dozvolio. Kako? Dakle, Zakon o visokom obrazovanju je tako koncipiran da direktor može sve. U saradnji sa Zakonom o radu,
u saradnji sa stanjem u pravosudnom sistemu. Ovo je sad vrlo bitan moment. Sve ovo funkcioniše. To je direktor Đurović svojevremeno i priznao prilikom jednog našeg razgovora. Kad on meni kaže, Željko, pravosuđe je neefikasno. A ja, pošto jesam iz te branše, bavim se tim poslom, vrlo dobro znam šta znači ta rečenica. To znači, ja ću tebi dati nezakonit otkaz. Svesno ću ti dati nezakonit otkaz. Put do pravosnažne presude, prosek 5 godina. 5 godina ti si na ulici. Šta ćeš da jedeš? To je ta poruka. Znači, moraš da ćutiš. Preko 30 otkaza je dao. Neki su poveli radni spor, neki nisu. Ja jesam. Evo, još i u toku očekuje se zaključenje prvostepene glavne rasprave. Vidjet ćemo kakva će biti prvostepena odluka. Neki su mu to prosto alalili, što bi narod rekao, otišli nekim svojim putem. Neki su mu oprostili, neki mu nisu oprostili. Uslovno rečeno, ne njemu lično, ali su ili poveli spor ili nisu poveli spor. On se ozbiljno hvalio uspesima u tim sporovima, koji su pod vrlo zanimljivim okolnostima, ali u čitavoj toj priči nikad se nije pohvalio jednim jedinim neuspehom. A taj neuspeh je na mom slučaju. Šta se dogodilo? Ja sam izabran u zvanje predavača 2013. godine. 2,5 školske godine, dakle 5 semestara, nisam imao raspored ni predavanja ni vežbi. To znate šta znači u smislu zakona o sprečavanju zlostavljanja na radu. Mobbing. Sindrom praznog stola. Neko vas drži na poslu, a ne da vam posao, ne da vam da radite. Znači, profesionalno vas omalovažava, jer u stručnim krugovima svako se zapita kolega, zašto ti ne radiš sa studentima? Koji problem je sa tobom? To su sad aspekti mobbinga. Plus neizvesnost. Šta je cilj mobbinga? Jednostrani raskid radnog odnosa od strane zaposlenog. To je cilj svake mobizirajuće aktivnosti od strane poslodavca. Naravno, ja to nisam učinio, ali sam podneo tužbu za mobbing i predložio privremenu meru, koju je Viši sud usvojio. Time se nikad nije pohvalio. To je jedini slučaj u kome nije uspeo. Moj slučaj. I tada me rasporedio. Mora da me rasporedio. Zbog čega sam ja i povukao tužbu, jer dalje već sve natezati, to će trajati godinama. Ali zašto je on krenuo protiv vas konkretno? Jer vam je nešto ponudio pa ste vi odbili, ili ste vi otkrili nešto kao Milošev? Moja istorija u toj školi, mnogi su bili slobodni da je nazovu disidentskom. Ja sam uvijek na neki način bio u nekoj opoziciji. Ne bih ja bio u opoziciji da su rukovodstva te ustanove bila ispravna. Međutim, od 1989. godine na ovamo, teško je izdvojiti jednog rukovodioca te ustanove koji je bio ispravan. U nekom smislu. Da li je zloupotrebljavao, da li je vršio malverzacije, da... Ja nikad u životu nisam primio ništa više od osnovne zarade. Čak i kad sam bio predavač i kad me rasporedio na predmete 2016. godine po privremenoj meri, ni tada nisam imao ni putovanja u centre, što su dodatna primanja, ni izdavanje udžbenika, što su dodatna primanja po osnovu autorskih prava i tako dalje. Mnogi su uživali te privilegije. Ali te privilegije nisu dobijali zato što im to pripada po prirodi stvari, već zato što su bili njegovi bliski saradnici u svemu što on zamisli. I ne pitaju šta treba da urade. Tako je bilo čak i u periodu kada sam se ja ponašao neutralno. Naš prvi konflikt izbio je juna meseca 2014. godine. Kad je on pomislio da sam ja podneo neku krivičnu prijavu protiv njega. Na što sam mu ja rekao? Ja sam svašta u životu pisao protiv prethodnih direktora i uticao pozitivno na smenu nekih prethodnih direktora i time se ponosim. Ja od toga koristi nisam imao, ali smatram da sam učinio neko opšte dobro. Ali se razlikujemo u nečem drugom.
Ja sve što sam pisao, ja sam potpisao. Ja nikad nisam ništa podneo anonimno. Nikad. Jer to za mene nečasno. Ako nešto radiš, stani iza toga. U ostalom, ako je prijava anonimna, nećete dobiti povratnu informaciju. Jer samo ako se potpišete, vi ćete dobiti odgovor kako se postupilo po prijavi, kakav je rezultat nadzora i svega ostalog. Mene interesuje rezultat nadzora. Ja taj strah od bilo kakvog otkaza nikad nisam imao. Kao što ga nisam imao ni ove 2018. godine. Jer ja od 1997. godine paralelno radim i privatno. Jer prosto ta zarada nije bila dovoljna za moje životne potrebe. I taj privatan posao na neki način mi je i amortizovao problem prestanka radnog odnosa, da ne bih kao neke kolege ostao bukvalno bez dinara nakon tog nezakonitog otkaza. Ljudi su sa porodicama ostajali na ulici zbog njegovog nezakonitog otkaza. Naravno, neki su taj problem, kao što sam već rekao, rešavali traženjem drugog posla, neki nisu, neki su imali podršku porodice u materijalnom smislu, neki su to lakše podneli, neki su teže podneli. Preko 30 takvih slučajeva je bilo, još su neki radni sporovi u toku, pored mog. Ali šta je on to umislio, kažete, krivično pravio, konkretno? Ili je to on je tada umišljen da on umisli kao neka vrsta igle, što je volio Stalin da radi? Animozitet prema meni je nastao prvog dana dolaska Đure Đurovića u školu 2005. godine. Prvog dana. Od prvog susreta. Ja sam tada bio šef pravne službe. On se pojavio i kaže, Mila me je poslala, tadašnja direktorka, da vidimo kako tamo nekom profesoru koji je već napunio ne znam koliko 70 godine više, ni po kom propisu mu se ne može produžiti radni odnos, da mu produžimo. Tu je bila koleginica moja u kancelariji prisutna, koja je takođe diplomirani pravnik. Mi smo se zgledali, rekao, dobro, nije sporno, ajde, čujemo vašu argumentaciju. Argumentacija ne da je bila pravnička, bila je, ajde ne nađem neki težak izraz, laička. Drugim rečima, dobar je mali, ja ga znam, neka radi. Mislim, mali taj stari. Mi smo taj razgovor završili tako što sam ja njemu obrazložio zašto to ne može. On je od tog trenutka otišao besan, od tog trenutka je nastao animozitet. Bilo je tu više nekih varnica i trzavica u kasnijim godinama, još dok sam bio, recimo, asistent. Bio sam asistent na predmetu iz kog za vežbe nije postojala nikakva literatura u državi. Nikakva. Ja sam rekao studentima, moramo se dogovorimo kako ćemo da radimo. Vi da pišete brzo kako ja govorim, ne možete. Da sve prepišete sa table, ne možete. Jako je malo vremena. Ja kažem, evo, nemam ništa protiv, vi stavite one memorijske kartice u telefone, poređajte ovde i snimajte. Posle kući, preslušavajte, pišite skripte, radite šta god želite. Njima se to dopalo. To je bilo vrlo funkcionalno. Meni je bio cilj samo da studenti na neki način imaju to gradivo. Pojavili su se kod njega s tom idejom. To je bila katastrofa. Zašto? Kakav ste... Zato što im se dopalo da mogu posle da preslušaju predavanje. Znači, studenti nisu imali nikakvu lošu nameru. Ne, ali šta onda on ne može da uradi? Znate odgovor, samo želite da ga čujete od mene. Dobro, da ne bi ispalo sad... Ja nemam problem da snimim svoje predavanje, zato što stojim u stručnom smislu iza svake svoje reči. I možete taj snimak pustiti najvećem stručnjaku u ovoj državi za tu oblast o kojoj ja govorim. A je li problem i u skriptama, prodaju skriptama? Ne, skripte se čak nikad nisu ni pojavile. Oni su samo prekopirali te snimke i svi su ih slušali. Nije niko pravio skripte. Ako se ne prodaje, pitam zato što je kod nas, znam, tokom studije je to bio biznis veliki.
da se pusti profesor bez, nazovimo, njegovog znanja, pusti se skripte i onda ta biblioteka fakulteta prodaje njegove skripte koje su s njegovim predavanjima jako korisne, stvarno su korisne, možete da ih naučite, ali samo ko njih možete da... Razumem, skripte nisu bile unosan biznis. A nema, pitan da nije to. Nisu, nisu, skripte nisu, ali problem je znači predavanje. Ali udžbenici jesu. Udžbenici jesu. Ja ne znam da li se neko do sada odvažio da javno govori o tom problemu. Da 90% nastavnika vas ne pušta na ispit ako niste kupili udžbenik. Njegov ili neki poslovni? Njegov. Njegov. Kod mene na ispit koji je isključivo bio usmen za razliku od ostalih koji su to u najvećoj meri otaljavali, na ispit se dolazi sa znanjem. Što se mene tiče, možete doći s rukama u džepovima, samo ponesti indeks. Ne interesuje me, da li ste privredno pravo ili upravno pravo ili pravno normiranje, ajde kažem, znaju pravnici šta je to, nomotehnika, da li ste pripremali iz udžbenika Kragujevačkog pravnog fakulteta ili Beogradskog ili Niškog ili Novosadskog ili ste kupili naš udžbenik na skriptarnici škole, mene to ne interesuje. Mene interesuje odgovor na pitanje. E, to u ovoj ustanovi u najvećoj meri nije bilo primarnog značaja. Znanje. Značajno je bilo kupiti udžbenik i tako svi ti, da kažem, finansijski efekti, što nije neko težište moje današnje priče. Dobro, o tome bismo mogli, o finansijama bismo mogli da govorimo dugo, dugo, dugo. Ovde je problem obrazovanje i sistemska anomalija koja je sadržana u propisima, koja to njemu omogućava. I svi su svesni da od radnog spora nema ništa, nego ćuti i čuvaj to svoje radno mesto. Nije to samo na našoj ustanovi, to je sad u bilo koje firme. Objektivno. Zato sam ja... Nego šta se desilo posle 14. to, taj sukob ide i onda kako vas je on uspeo na kraju da vas izbaci? Na prvoj narednoj sednici nastavnog veća on izgovorio rečenicu na ovo vijeće ćeš seđe ti ili ja. Znači, jedan neće. Ako se ispostavi da si ti podneo krivičnu prijavu. Znači, čovjek je pred čitavim nastavnim većem zloupotrebio svoj položaj. Prvo, obaveze svakog lica da podnese krivičnu prijavu ukoliko ima saznanje o krivičnom delu. I zbog toga ne sme trpiti nikakve posljedice. Znači, on nije rekao ti ćeš dobiti otkaz zato što postoji neki otkazni razlog. Nego dobit ćeš otkaz tako što ću ja zloupotrebiti svoj položaj odgovornog lica jer si podneo krivičnu prijevu protiv mene lično. Eto, čovjek je na licu mesta to priznao. Ali od svoje visoke stručnosti verovatno nije bio ni svestan šta je u tom momentu izgovorio. Dakle, to su javne pretnje. Nije on ništa radio u rukavicama. Ni sve radio javno. Dakle, strahovlada je zavođena javno. I to su svi znali. Na sednici nastavnog veća, to su monolozi. Nema diskusije. Ne sme niko da se javi i da iznese neki svoj stav, osim da podrži njegov. Da glasa protiv, istog momenta se taj targetira, proziva se, jeli, zašto si ti protiv ovog? Što niko znamo, nije dužan da obrazlaže način svog izjašnjavanja. Neko ko želi da diskutuje svoj stav, on će se pred izjašnjavanje javiti, znamo šta je diskusija u kolektivnom odlučivanju, pa će obrazložiti svoj stav. Smisao diskusije jeste da utičemo na druge suprotne stavove nekom svojom argumentacijom. Ako to ne želim, ne moram, sačekat ću izjašnjavanje, bit ću za ili protiv. To je to, niko nije dužan da se izjasni zašto je glasao za ili protiv. Tog momenta taj je etiketiran i svaki taj je završio napolje. Nešto mu se dogodilo od ovih pojavnih oblika koje sam ja naveo. Ili je sačekan istek izbora, ili mu je iskrsla, slučajno se saznalo za neku aferu, uglavnom neki mehanizam je tu morao da radi. Niko od ovih kolega koji su dobili otkaz, od kojima je prestao radni odnos, nije prestao radni odnos zato što su oni to zaista objektivno zaslužili. Raspišite konkurs. Da li ću ja pobediti na tom konkursu ili neću? Mi znamo da će pobediti onaj koga on tipuje. Zato što sistem funkcioniše ovako. Onaj ko treba da bude izabran, on odnese sastav komisije za pisanje stručnog izveštaja.
izveštaja stručne komisije. Mi ga zovemo referat. I on sa tim ide na sednicu nastavnog veća. Propisano je da direktor koji je po funkciji predsedava nastavnim većem, što je velika greška, ozbiljna greška, on predlaže nastavno veće u sastav komisije. U duhu svega ovoga što sam vam ispričao u prethodnih 15 minuta, kad on predloži sastav komisije, smete li da glasate protiv toga? Ne smete. Jer ta komisija koju je kandidat odredio, odnosno prethodno dogovorio s tim članovima komisije, će naravno napisati pozitivan izveštaj za njega. Bez obzira da li je on objektivno dobar ili loš. U stručnim kvalifikacijama nema mesta propisima. To ne možete pobijati pravnim sredstvima. Jer to su stručna pitanja. Vi ne možete zadirati u stručna. Ako je stručna komisija ocenila nekog kao stručniji u odnosu na nekog, to ne može nijedan sud da raspravlja. I on to vrlo dobro zna. Iako na očigled vidite da preko puta sebe imao neuporedivo jače kandidata sa jačim referencama, sa boljim referencama. Ali, to je njegova stručna komisija, ona je napisala pozitivan referat za njega. Naravno, i ti konkursi se raspisuju u nekim sporednim dnevnim listovima, tamo subotom kad se taj list ne kupuje. To su već tehnička pitanja. Kako ćete da ispoštujete formu da je neki konkurs javan, a u stvari ga maksimalno sakrijete u neku sporednu rupu. Drugim rečima, opet se vraćam do Staljina, ono što je rekao, srž svega je kadrovsko pitanje. I on je uradio tako, znači, u školi, kako vi tvrdite, direktor, da kada je u pitanju kadrovsko pitanje, svi mehanizmi su okrenuti prema njemu. Da on je taj koji je odlučio svemu. Apsolutno. Apsolutno. Vi dobro znate da od 2013. godine pa do 2020. odnosno do ove godine, zaključno s 20. je postojala zabrana zapošljavanja u javnom sektoru na neodređeno vreme. On je to prekršio mnogo puta. Kako? U kom smislu? Koga je? Zaključio ugovor. Govorimo o nenastavnom osoblju. Zaposlio prosto čovjek. Koji su to? On ne preza, zato što bilo kakva kazna, bilo kakva isplata za koju je on zainteresovan. Sve ide s računa škole, ne ide ništa iz njegovog džepa i on s tim nema problem. Ali će onda ostvari ono što je on namerio. Ako je namerio vas da zaposli, to je rešeno. To ne zavisi ni od koga drugog, ni od mene, ni od bilo koga. Prosto tamo svaki demokratski princip odlučivanja je suspendovan. Tada bio. Danas kakva je situacija, ne smem da tvrdim, naravno, on je sad i u penziji više, nije čak ni u školi, sve je bilo suspendovano. Samo ste mogli da molite Boga da budete deo onog stada ovaca koje čekaju klanje, vi znate da ćete jednog dana doći na red. Samo je pitanje vremena. I da ti ljudi, govorim onim neutralnim, ne govorim onim koji su već ucenjeni, koji su s njim ušli u neku vrstu sporne ili sumnjive saradnje, pa su i ucenjeni, pa imaju putere na glavi, pa im moraju da ćute. O njima ne govorim, ali govorim o ovom frontu ljudi koji su ostali čisti, a da nisu prepoznali potrebu da se na bilo koji način suprotstavljaju. Ja sam predlagao, ajte ljudi, pet ljudi, ajte nas pet da krenemo, pa možda ćemo nešto da uspemo. Ne, od tolikog straha ne možete naći pet ljudi. Da ustanemo na sednici nastavnog veća i da mi pokrenemo neku temu, pa da teremo do kraja, pa neka nas kao Šešelja izbace iz sale skupštine. Zato što on ne preza ni od toga. On ti oduzima reč, ti pričaš, on ti oduzima reč, ti pričaš, pozove obezbeđenje, izbacite ga napred. Čovjek je bahat. Kao što rekao, on ništa ne radi u rukavicama. Osim kad nastupa na terminima happy-a u nekom afirmativnom smislu, kako škola postigla ovo, kako je postigla ono, i tako dalje. Sad kad smo kod te škole, kako su vama dali otkaz na kraju u Beogradskoj poslovnoj školi? Šta su iskoristili, na koji način? Evo šta je sporno.
u tom otkazu. Sporna je činjenica da nije raspisan konkurs najkasnije 17. aprila 2018. godine. Dakle, oni 6 meseci koje sam spomenuo. To je prvi sporni moment. Ja sam u julu mesecu njemu uputio zvaničnu opomenu, kako bi ga upozorio na njegovu zakonsku obavezu. Međutim, to je već bio moment kada je u ozbiljnoj meri već uzavreo kazan njegovog razrešenja. Njegovo razrešenje je bukvalno bilo pred pragom. Dakle, rešenost tadašnjeg ministra Šarčevića je već bila konačna da njemu mora da se stane na put. Ko je bio put povodi? Može i ovo što je radio i ovo Milošev koji je iznosio sve stvari? U tom smislu pritisak javnosti ili je nekome zgazio na žulj pa je morao da ispašta? Vidite, ja... Zanima me čisto da pogledam kako se meni, kako na kraju ti ljudi ipak moraju da budu smenjeni. Da li javnost ipak ima tu snagu ili je, ajde, došao je Kurt da... U tom trenutku jedan dnevni list je prepoznao, da li po nečijem nalogu ili po nalogu sopstvene savesti, je prepoznao činjenicu da je Dara prevršila meru. Svi smo znali... 11 dana su materijali bili na naslovnim stranama. Ja nemam problem da kažem. Kao što sam i rekao da sam sve što sam pisao u životu, ja i potpisao, isto tako nemam ni problem da kažem da sam za najveći broj od tih 11 dana ja tom dnevnom listu dostavio dokumentaciju i dostavio dokaze. I poslednjeg 11. dana sam svojom fotografijom u većem formatu se pojavio u tom listu i rekao deo ove priče, odnosno deo mog nekog puta. Dakle, jedini sam koji je javno istupio govoreći o nečemu što je on radio. Naravno, sve me je to koštalo, tako kako me je koštalo. Možda je dobro, možda i nije. I nakon toga, nakon par dana, dogodila se statusna promena. Da li je to bila nemoć vlasti da ga direktno razreši, a postojali su zakonski mehanizmi za to? To je sad poluodgovor na vaše pitanje da li je nekome stao na žulj ili nije stao na žulj. Ja to ne znam, to su nezvanične priče. Sad, da vam ja kažem šta sam načuo, šta nisam načuo, je to trač ili istina, to me ne bi posvećivao pažnju, govorim samo o činjenicama. Ministar odlučuje da pristupi jednom projektu, koji posle primenjuju na neke druge visoke strukovne škole, da spaja strukovne škole. I to nije sporno. Osim što je sporno što spaja školu iz Beograda i Blaca, što nekako teritorijalno, sad nastavnici iz Blaca treba da putuju za Beograd ili ovi da putuju, to je sad neka druga tema, ali se on na to odlučio. Zašto se odlučio na to? Pa, evo, ne moramo da govorimo. Sve odgovore na pitanja o ljudima, složit ćete se i vi sa mnom, dobijamo iz njihovih dela i postupaka. Ko je danas u rukovodstvu te škole? Pa oni koji su bili u bliskoj sprezi sa školom iz Blaca. Ja tu vidim motiv. Ko je danas u vrhu te škole? Tomo Odalović, sin Veljka Odalović. Ta je škola puna političarske dece. Ja ne znam da li je Jovan o tome govorio ili nije, puna je političarske dece, i Dačićeva sestra je tu zaposlena, i Radomir Nikolić je tu bio, ne znam da li je i dalje. Radomir Nikolić radio tu. Tako je. Čak jedno vreme dok je bio ambasador u Kini, prema mojim informacijama. Čak paralelno. Pardon, ne Radomir Nikolić, ne sin Tome Nikolića, nego... Tomin brat, ali kako se zvao? Nije, Tomin kum. Ili možda kum, koji je bio ambasador u Kini. Da, da li kum ili pašana. E, nebitno. Tomin nešto. Kako god. On je bio deo rudnike nikla, pa mu je Kusturice zabranio, tako reći. Nije da zove. Da, znam. Ja sam stao mi imao se. Da. Što se same dece tiče,
Još prethodni direktor Ilija Samardžić je zaposlio oko 40 zaposlenih dece, zaposlenih. Znači, zaposleni pozapošljavali svoju decu. I dan danas ne mogu da dokučim zašto je to uradio. To je nenormalno. To nema smisla. Ali, eto, to se prosto desa. Ali dobro, sad nećemo o Iliji Samardžiću. Oni su danas u rukovodstvu škole. Da kažem, ta južna opcija. Ja pretpostavljam da je to bio motiv spajanja te dve škole. Međutim, šta je tu sporno u tom spajanju škole? Sad ćete reći kakve to veze ima sa Đurinim razrešenjem. Ima veze što su tom odlukom o statusnoj promeni, odnosno o spajanju dve visokoškolske ustanove uz osnivanje nove, to je bitan pravni momenat, propisali da danom stupanja na snagu te odluke, a to je 11. avgust 2018. godine, sad već moram datume da iznosim da biste ispratili sled, prestaje dužnost poslovodnom organu i organu upravljanja. Obe ustanove. Iz Beograda, iz Blaca. Što je suprotno zakonu? Suprotno je zakonu zato što im dužnost prestaje danom brisanja te dve ustanove, jer tog dana se događa upis ove novoosnovane ustanove, Akademije poslovnih strukovnih studija. Ne tog dana, nego danom upisa, jer upis se dogodio 5. februara 2019. nakon nekoliko meseci, jer proces spajanja traje, to se ne dogodi u danu kad odluka stupi na snagu. To je prosto proces. Šta se događa? Događa se da u tom periodu od stupanja na snagu te odluke pa do brisanja tih ustanova u kojom je meni prestao radni odnos, vi nemate poslovodni organ i organ upravljanja. Nemate ga, jer je prestala dužnost onom odlukom od 11. avgusta. To je razlog. Zakon je jasno propisao u statusnim promenama kad prestaje dužnost. Brisanjem. Jer brisanjem ove dve upisuje se ova nova, novo osnovana. Međutim, šta se dešava? Tom istom odlukom, ta novonastala akademija, koja je u procesu osnivanja, ona ne postoji, ona nema pravni subjektivitet, jer ga stiče, odnosno pravnu sposobnost stiče danom registracije. Dan registracije je 5. februar. Tad postaje pravno lice, tad preuzima obaveze iz ova dva brisana subjekta, i prava i obaveze, i zaposlene, i studente, i sve ostale. Dobija tog VD predsednik akademije, koji naravno mora da postoji za taj postupak registracije, statusne promene, koji meni potpisuje rešenje o prestanku radnog odnosa. To je isto kao da ste mi vi potpisali. Ali bukvalno. Da. Ali nije imao niko da potpiše, jer tadašnja Beogradska poslovna škola, koja je dalje bila subjekt pravnog prometa, imala svoju pravnu sposobnost, bila pravni subjekt, nije imala direktora, nije imala savet kao organ upravljanja, jer je razrešen onom nezakonitom odlukom ministra, odnosno vlade. Nema ga. I naravno, šta će ovaj, uzme i on mi potpiše rešenje, koje je apsolutno ništavo. To je pravni moment koji imate povodom mog prestanka radnog odnosa. Drugi aspekt problema jeste taj što ja kad sam izabran u zvanje predavača 2013. godine, tada je zaključen ugovor na određeno vreme. Jer predavači su na određeno vreme, to smo već rekli. Do tog momenta sam ja obavljao poslove stručnog saradnika na neodređeno vreme. Po ugovoru o radu na neodređeno vreme. Taj ugovor nikada nije raskinut. Niti posebnim aktom, niti bilo kojom odredbom ovog novog ugovora o radu, gde morate u završnim odredbama reći zaključenjem ovog ugovora, prestaje da važi prethodni. Što znači da istekom tog ugovora na određeno vreme, za mene kao predavača, istog momenta mora biti aktiviran ovaj prethodni ugovor koji nije raskinut na neodređeno vreme. Van nastave nije nikakav problem. Da li u nastavi ili van nastave.
ali mora biti aktiviran, nije mi smeo prestati radni odnos. Ja sam sve to ispoštovao, sve sam to ukazao na vreme, sve u zakonskim rokovima, objasnio, obrazložio, zahtevao, naravno, tadašnji taj VD predsednik akademije, koji pritom nije bio ovlašćen uopšte da raspravlja o mojim pravima i obavezama, se o to oglušio. I evo sad smo u toj nekoj završnoj fazi prvostepenog sudskog postupka, u pravnom smislu vrlo složen predmet, vrlo složen postupak, ali eto, vidjet ćemo kako će sud na to da gleda. Ne postoji sudska praksa po tom pitanju. Mlada sudija je u pitanju, pa eto, vidjet ćemo kako će se odnositi prema tom ovom predmetu. Što opet kažem, u kontekstu čitave ove sistemske anomalije i nebitno. Ja kao ja, nebitan sam. Ja to guram, došao u ovu vašu emisiju ili ne došao, to je neka moja privatna stvar, ali je primer koji treba da pokaže šta je to sporno u našem sistemu, što se dešava svima, ne samo u ovoj istoriji, svima se dešava. To je sad meni važno, Željko, ajde u ovom završnom delu intervjua da pričamo o tome, a ja sam na svojoj koži osetio dok sam radio u školama, u osnovnoj i srednjoj, da je to veliki problem. A vezano je sa to šta tu treba menjati da promenimo, kada je kadrovsko pitanje, kako se postaje nastavnik, kako se dolazi u školama da bi se bilo nastavni kadar, šta tu trebamo da promenimo pa da imamo primjerene nastavnike i profesore u školama, a ne kao sad, sami ste spomenuli, da neki su profesore, odnosno nastavnici, zavisi šta su, samo zato što su nečija deca, sestre, braće i bilo šta. Šta tu moramo da promenimo? Kako? Nikad nećemo naći idealno rešenje, ali da ne bude ovako skaradno da može da sistem funkcioniše i napreduje, što bi se reklo. To je pitanje funkcionisanja pravnog poretka. Šta je pravni poredak? Pravni poredak je delovanje pravnog sistema. Pravni sistem je sistem propisa. Ako on deluje, onda imate pravni poredak. To je ono što mi nazivamo, imamo pravnu državu, nemamo pravnu državu. To je znači, da li deluje pravni poredak ili ne deluje, da li ga ima ili ga nema. Pravni poredak mora da ima jedan konstantan mehanizam, a to su mehanizmi kontrole. Mi nemamo sistem kontrole u mnogim pitanjima, pa i u obrazovanju. Jer iz sistema kontrole mora da proističe efikasan sistem sankcionisanja. Bez sankcije nema poretka, nema poštovanja propisa. Ako ne postoji pretnja sankcijom. Ovde postoje pretnje sankcijama u propisu, na papiru. Ali vrlo dobro znate da kad dođete u pravosudni sistem, da će to vrlo jednostavno da mimoiđete na ove i one način. Znači, mi nemamo kontrolu. Prvi problem u visokom obrazovanju, koji ja vidim, jeste problem autonomije. Ali sad će neko da kaže, pa jeste da, ali ne sme država da uređuje unutrašnje stvari jedne ustanove. To je sada političko pitanje. I sociološko pitanje, i filozofsko pitanje. Obrazovanje je jedan od tri najznačajnija stuba društva. Neobrazovana nacija, šta je to? To je jedna rulja bez početka i kraja. Ne može ništa u državi da funkcioniše ako imate neobrazovan kadar. Da u tom kontekstu govorite o autonomiji, da ne treba niko da vas kontroliše, da vi sami treba da odlučujete šta ćete da radite i kako ćete da radite, to je samoubistvo za jednu naciju. Pa, Bolonjska deklaracija, gde se primenjuje? A se primenjuje na Sorboni. Ali kod nas se primenjuje. Dakle, neko je nama sistemski stavio formu iznad suštine. Vrlo je važno da vi ispopunjavate ove papire, recimo u osnovnom i srednjem obrazovanju, ove kućice, u dnevniku, onaj plan, onaj... Da, to je bio meni najveći problem, jer sam gubio više vremena na to nego na pripremu. Nastavnici trostruko više vremena gube na to nego da recimo pripreme zadatke za vežbanje, pitanja za kontrolnu vežbu, ili znam, ubiše se popunjavajući ovo, jer je to najvažnije.
Nije važno da li su učenici nešto naučili. Ili da li su studenti zaslužili tu ocenu. Ili ne, to niko ne kontroliš. To nikoga ne interesuje. Važno je samo za akreditaciju na visokom obrazovanju. Da li vi imate ovu proceduru, da li imate ono uputstvo, da li imate ISO ovaj, ISO onaj, i to sve na papiru. I to sve na papiru. Znate kako ide telo kad dolazi na 3 godine da radi sertifikaciju. Pa ode kod direktora u kabinet i onda završe na ruču. Ne izvrše ni jednu proveru. A da ne kažem da bi se provere morali vršiti bar nasumično ili na ovaj ili onaj neki drugi tehnički način. Možemo dugo da govorimo o tim mehanizama, ja sam ih čak svojevremeno i predlagao. 2005. godine smo bili u prilici da sprečimo svaku moguću malverzaciju u toj ustanovi. I finansijsku, i ispitnu. Znači, može da se... Apsolutno. Apsolutno. Tadašnja direktorka, kada je shvatila da to vodi tome, je momentalno rekla stop. I šta ćete vi sad? Znači, zna se iznutra kako nešto može da se uradi. Svi mi znamo šta treba, čak znamo i kako to treba da se uradi. Ali onaj ko uključuje zeleno svetlo, očigledno ima neki drugi interes, čim ne želi da... A to nije bilo neko koštanje, to ne košta novca, pa da kažeš mi nemamo novca za to. Ne, košta volje. Samo volje. Dakle, mi nismo društvo koje je sazrelo za autonomiju. Ozbiljan nivo svesti vam je neophodan za autonomiju visokog obrazovanja, da vi sami donosite studijske programe, da sami upravljate svojim finansijama, da vi sami birate ovoga ili ono. Ne kažem ja da smo mi na visokom nivou političke svesti da to radi država. Ni to ne tvrdim. Ali ovo je nešto što nije dobro. Nije dobro da meni nikad u životu u amfiteatar nije ušao ni jedan kolega, recimo s neke druge ustanove, ne sa moje da mi se ne bi zamerio, ali s neke druge ustanove, da sluša šta je to predajem studentima. Da li ja njima pričam gluposti ili pričam nešto smisleno? Znate, nastavnik, profesor, je neko ko ima slobodu da priča gluposti. Zato što se njegov narativ ne kontroliše. I on je uvijek u pravu. I niko ne sme da preispituje je li tačno to što on govori. To je uvreda. To mora da se preispituje. Jer vi imate danas nastavnike koji predaju nešto pre 20 godina. Što veze nema sa današnjom realnošću. Ja, zahvaljujući privatnom poslu, na to ću se sad nadovezati, koji sam radio, koji je srodan s onim što sam predavao. Ako je danas stupio na snagu neki propis koji menja nešto u toj oblasti, sutrada su studenti na predavanjima za to čuli. Da budu u toku. Moraju biti u toku, ne da uče ono pre 20 godina. Šta će im to? I tu sad dolazimo do problema nastavnika, do problema kadra. Naše visoko obrazovanje poznaje dve vrste visoko obrazovanja. Strukovno i akademsko. Strukovno, to je nasljeđe viših škola, nekadašnjeg. Akademsko, akademsko, to su fakulteti. Kako je zamišljeno strukovno? Kao što su nekad zamišljene i više škole. Da to bude obrazovanje aplikativno, primenljivo. Što bi se reklo, struka. Da radiš, da primenjuješ nešto. Dakle, veštine, tehnike, sposobnosti, a akademske studije, to je nauka. Što bismo rekli, teorija. Ovo je praksa, ovo je teorija. Sam zakon je pobrkao ta dva pojma. Zašto je pobrkao? Zato što ih meša. Umesto da ih strogo odvoji, on ih meša. A kako ih meša? S jednih možeš preći na druge, priznaje ti se ovo, priznaje ti se ono. Docent s fakulteta, znači s akademskih studija, može da predaje na strukovnim studijama, a ovaj sa strukovnih studija, koji je završio to isto što i on, on ne može da predaje na akademskim studijama. Strukovne i akademske studije su nešto što se ne sme i ne može porediti. To su babe i žabe, to su dva koloseka koje ne sme imati ni jednu dodirnu tačku. A ovde je prožeto.
I gde je tu osnovni problem? Pa problem je što vi i na studijski programi su tako koncipirani da vi na strukovnim studijama nemate praksu nikakvu. Govorimo o ovoj ustanovi. Ajde, kažu više o tom društveno-humanističkom polju. Nema prakse nikakve. Pa isto je teorija kao i tamo negde na fakultetu. Samo što to traje 3 godine, zove se strukovno obrazovanje, neka forma kao prakse se tu smandrlja, to nabavite potvrdu iz neke firme, donesete i kažete ja sam obavio praksu i vi ste završili posao. Vi dalje ne znate ništa. Ne možete da bavite teorijom, jer to ne piše u diplomi, to piše onima kad završe fakultet. A praksom ne možete da bavite jer ništa i ne znate da radite. Jer, u čemu je problem? Problem dolazi od ozgo, od nastavnog kadra. Mora se razlikovati i nastavni kadar na jednoj vrsti i na drugoj vrsti obrazovanja. O čemu je reč? Sticajem okolnosti, nas nekoliko u Beogradskoj poslovnoj školi smo ili došli iz prakse ili istovremeno bili u praksi zajedno sa nastavnim radom. Pa to što radimo, to znanje, te veštine i te neke sposobnosti smo mogli preneti na studenta. Međutim, problem je sa onih 98% nastavnika koji su došli iz klupe, koji nikad u toj struci radili nisu. Da ni jedno praktično znanje ili veštinu mogu preneti na studente. On nema šta da prenese na studenta. Završi ekonomski fakultet, prede računovodstvo. On životu nije proknjižio poslovnu promenu, jedan završni račun u životu nije predao, on studentima preda računovodstvo. Jel to ima smisla? Nema smisla. To nema smisla. Kao što ja neke ekonomske nauke. Znači, vama nastavnici u strukovno obrazovanje moraju doći iz prakse. Neke prakse da ćete propisati 5 godina, 10 godina. To sa tehnička pitanja nebitna. Ali su bitne. Ali moraju doći iz prakse i moraju istovremeno biti u praksi. Jer moraju biti, što bi klinci rekli, updateovani. Oni moraju biti u toku šta se dešava da bi to preneli na studente. A oni akademci, nek se bave naukom, nek se bave istraživanjima, nek se bave doktoratima i nekim drugim stvarima. A makroekonomijom ili makrosvarima, ne mi. A vi dobijete zato što to zakon formalno dozvoljava, pa kaže on može biti u zvanju profesora ako ima naučni stepen doktora nauka. Niko ne kaže nikoliko dugo. Ni da li si negde mora da radiš. I, što je najgore, ako niste bili u visokom obrazovanju, sigurno ste bar čuli da postoji neki akademski put, takozvani, razvojni. Asistent, pa docent, pa vanredni profesor, pa redovni profesor na fakultetu. Na strukovnim školama je, ne znam, saradnik u nastavi, pa asistent po sadašnjim propisima, pa predavač, pa viši predavač, pa profesor strukovnih studija. I čovek tako i napreduje, bar po jedan izborni period. Jedan izborni period bude asistent, jedan izborni period bude predavač, pa tako napreduje. E, to ovde nije bio slučaj. E, ovde ste imali, recimo, slučaj da je njegov sin, da je Tomo Odalović, od asistenta izabran za profesora strukovnih studija. Preskočio čovjek 2 zvanja. Samo zato što to zakon formalno dozvoljava. On ne kaže da možeš biti biran u prvo nastavničko zvanje, na primjer, da je tako propisano, ili u naredno u odnosu na prethodno. Nego samo kaže, uslovi za predavača su ti, za doktora, za profesora, da si doktorat, da ne znam, pokazuješ sklonost za nastavni rad, imaš objavljene radove, šta već tamo piše, znamo kako se objavljuju radovi, tako što drugi piše, ti finansiraš, on te dopiše na rad i ti si objavio rad, ti si na nekoj sci listi, to je javna tajna. Nije dobro da ne pričamo o tim stvarima. Svi neko kaže, imaš ti dokaze za to. A vidite, mi ni za šta nemamo dokaze, a ova država ode u materinu. Ajte jednom da pogledamo istini u oči. Da kažemo, ljudi, to je naša realnost. To se radi, to postoji. I svi znamo da se to radi i da to postoji. I da završimo s tim. I on vam od asistenta postane profesor. A šta mislite? To zbog njegovog iskustva nastavničkog ili praktičnog?
Ne, nego zato što je njegov sin, a ovaj zato što je sin Veljka Odalovića. Imam pravo da verujem da je to razlog i da drugog razloga nema. Da on, kao jako mlad čovek, postane prodekan za nastavu kod Saše Bovana kad je osnovana akademija. Kako? Kao najiskusniji kad, pa što ne uzeše profesora od 50 godina, 55, iskusnog profesora, nego njega. Pa zato što treba stvari da budu pod kontrolom. I u to imam pravo da verujem. Ne da tvrdim, pa da verujem. E, to su ti problemi. Regulativa. A ne samo regulativa, nego i kontrola sprovođenja te regulative. To je ono što nama nedostaje. I treće, sankcija ukoliko se kontrolom utvrdi da se ne poštuje regulativa. To nedostaje ovom društvu. To nedostaje ovom pravnom poretku, ne samo u oblasti obrazovanja. U svim oblastima. I formiranje svesti, o čemu ste pričali. Tako je. Zaboravili smo na vaspitanje. Mi smo sve podredili formi. Nama su važne diplomice, nama su bitne ocenice. Pa evo, pogledajte, korona, online nastava. Jedna i po školska godina. To je pedagoški zločin izvršen prema učenicima. Pedagoški zločin. Ta deca su hendikepirana, oskrnavljena za neko znanje. Ne može niko da tvrdi da nije tako. To opet, ajde kažem, neka druga tema. Nećemo se bavimo koronom. Ali šta je važno? Važno su svi dobili petice. Zašto? Pa zato što sada postoje Viber grupe, postoje roditelji koji su aktivno uključeni u život i rad škole. To u moje vreme nije bilo. Ma moj otac nije imao pojma što se dešava u školi. Ono što mu ja prenesem, to mu je i što čuje na roditeljskom sastanku, to mu je. Ne, sada roditelji razmenjuju domaće zadatke, deca se debilizuju. Ljudi, šta mi to radimo svoje deci? Pustite bre decu da idu živu. Moj otac kaže, pa ti si postao čovek zato što si se mučio, a ne zato što si te mazio. Jer da si te mazio, ti bi ostao debil. A s druge strane, u visokom obrazovanju, pričamo o diplomama. Ja imam diplomu, ja sam, znaš, to. E, pogotovo oni što kažu, e, ali ja sam državni fakultet završio. E, a šta mi ne znamo da i na državnim fakultetima se kupuju ispiti, mi ne znamo i da na državnim fakultetima se mulja, da šta mi to ne znamo. Samo neko ko je zlonameran ili neko ko pokušava da prikrije svoje neznanje, deli nečiju stručnost paušalno, površno i a priori na privatno i državno. Kakve veze svojinska struktura ima s nečijim znanjem? Nečije znanje je ono što on pokaže. Pusti ga da pokaže šta zna. Jer znanje je individualna stvar. Složit ćete se. Mi možemo završiti fakultet ne sa šesticom i desetkom, nego sa znanjem ili neznanjem. To od nas zavisi koliko mi želimo da naučimo. A koliko želimo samo da prevarimo profesora za ocenu. To je individualno. Zašto govorim o tome? Završio sam više od jednog fakulteta. I privatni i državni. I imam pravo to da poredim. I iz svog posla, i vršenja svog posla, da se uverim da sam se susretao sa gomilom neznalaca sa državnog fakulteta i sa gomilom znalaca sa privatnog fakulteta, sa završenim privatnim fakultetom. Dakle, da vi ljude delite na stručne i nestručne, prema tome da li on završio privatni državni fakultet, to je prosto nedopustivo. Prvo, jedni i drugi su u pravnom sistemu. I jednim i drugima ista institucija dala akreditaciju, dala dozvolu za rad. Država je rekla da su jednaki pred zakonom. Znači, vi javno nemate pravo da ih odvajate. Vi to ne smete, zvanično ne smete da radite. Šta ćete intimno da mislite? Evo, ja ću da vam kažem šta ja intimno mislim. Na privatnom fakultetu ćete vi samo za više novca završiti ga s manje rada. Na državnom fakultetu s manje novca i više rada. Zašto kažem rada? Ne znanja, nego rada. To je samo pitanje izbora. A zašto? Zato što neko ko nije zainteresovan za tu struku, a neko ko ima 19-20 godina i njemu je do izlazaka, do splavova, šta on zna da mu je potrebno da on
uči tamo neku ekonomiju, da on tamo uči neko pravo, da će to njemu trebati u životu, ne bre gleda da položi ispit. Šta je rezultat? Jedni drugi izlaze s neznanjem. Jedni drugi. Samo ovi su malo više greli stolicu, imaju neke malo više radne navike, neki su im pojmovi malo više prošli kroz glavu, a ovima nisu. Ali oni su isto ravni. Vi imate diplomiranog pravnika iz državnog, diplomiranog pravnika iz pravnog fakulteta. Dajte mu isti zadatak. Neće uraditi ni jedan ni drugi. Za vas kao poslodavca, jel vas interesuje da li je on završio pravni državni? Ne, interesuje da to zna da radi ili ne zna da radi. Daću vam jedan primjer. Hoće li on vama završiti posao i doprineti vašem biznisu ili neće? To. O tome ste upravo. Ja evo imam to iskustvo da čak ljudi mladi koji tek kreću na fakultet imaju bolje znanje. Veće znanje od profesora. Ajde da ne ulazim u profesora, ali od studenta koji su završili fakultete samo zato što su sami učili. Su imali želju da saznaju. Tako je. A ovi su mislili da im diploma sve rešava i na kraju izađu još gluplji. Ja pretpostavljam da su gluplji, ali ne mogu da verujem da su u srednjoj školi takve bile. Prvo tako. Jer su nabijeni nekom sujetom, a bez pokrića. Imate ove stare studente koji rade neki posao već 20 godina. Imaju 40 i nešto. I sad zbog prirode posla ili prosto formalizacije tog nekog praktičnog znanja koje imaju, upišu da završe, da imaju diplomu za to što znaju da rade. Oni dođu pred asistenta ili pred profesora, oni znaju više od njih. Oni znaju više od njih. A znate zašto znaju više od njih? Zašto? Zato što na akademskim studijama, to je činjenica koju niko ne može da ospori, ali ne obraća pažnju na to. To je zatvoren sistem. Da, sve te krave, to je bilo i u moje vreme. Možete li da postanete asistent na pravnom fakultetu, a da dođete recimo iz advokature, iz suda? Ne, tako i na filozofskom isto. Ne, iz klupe. Ono što sam ja napravio od tebe, ne da se napolju zaprljaš, pa da naučiš više od mene, nego te ja uzimam i držim te ovde u sistemu da nastavljaš ono što sam ja počeo i ne više od toga. I da se kao naučno usavršavaš, da ti radiš sve što bi trebao da radiš. To je problem. Fakulteti su posebno zatvoreni. Ove strukovne škole nisu, zato što prosto propis je takav da ne možeš iz reda studenata uzeti asistenta. Zato što asistent takođe traži se da te završi akademske studije. Ne strukovne. Govorio sam o tome. Nego akademske. Pa moraš praktično uzimati ljude sa strane. I nesporno je. I ti treba da ih uzmeš sa strane u strukovne studije, jer su to strukovne studije. Taj treba da dođe iz prakse, a ne iz klupe. Slažem se, eto, tako je moje majke isto došlo u dizajnerskoj škole i na fakultetu o Akademiji primenjenih umetnosti iz prakse, ono što ste vi govorili. Zato što je sistem postao i trebali su im ljudi koji znaju posao. I ona je tako došla, iako nije namiravala ikad da se bavi prosvetom, ona je došla, tako reći, kao iz fabrike. Tako je. Ali tada je postao sistem, baš to što vi govorite, bilo je potrebno da čovek zna. I zato je doveden da odradi posao. Jeste li nekad mogli otvoriti samostalnu zanatsku radnju, a da niste obučeni za to? Da ste prošli obuku? Esnafi, ja bi zato vratio. Danas se registrujete kao preduzetnik da obavljate koju god želite, mislim koju god želite, za koju nije potrebna posebna dozvola. Delatnost, niko vas ne pita šta ste po struci. A to je samostalna delatnost. Znači ja sad mogu da se registrujem kao automehaničar. Niko me ne pita da li sam ja obrazovan za to. Ja kao pravnik mogu da budem automehaničar. Evo vam jedna anomalija iz oblasti privrede. Jedna. U visokom obrazovanju postoje akreditacije, periodične. Da li kao ispunjavate uslove, da li ste evaluirani, čitava je to procedura da vas ne maltretiram, i vas i gledaoce, ali ne postoji evaluacija nastavnika. Ona postoji, ali ona je formalnog karaktera. Da. Niko ne preispituje da li je taj nastavnik osvežio svoja znanja, da proveri ta znanja. Nego vi ste završili osnovne studije,
Na primjer, ste neki diplomirani inženjer poljoprivrede i vi ste čitavu života diplomirani inženjer poljoprivrede. A nikad ni dana niste radili u struci. I vi 20. godine i prvog dana pokažete diplomu diplomiranog inženjera poljoprivrede. Koji je to smisao? Ma on je zaboravio i koliko je predmeta polagao. Kamo li ko je, a ne daj Bože kako su se zvali profesori. On više ne zna ništa. Slažem se. Ali on ima diplomu. Znači, vi ste formu stavili iznad suštine. To je zločin prema ovoj zemlji. Znači, vi morate ljude periodično proveravati. To je jedini način da oni budu u svakom momentu posvećeni svom poslu. Inače, izgubiše svoju struku. A vi ih uljuljkate. Vi mu date zvanje profesora i on više jednu tačku ne ubode. Jer zakon kaže, na 5 godina samo podnosi izveštaj o svom radu. Ni šta treba da piše u tom izveštaju. Ni šta je on dužan da radi u tih 5 godina. Nema ništa. On je na neodređeno i on je do penzije profesor i on više ništa ne mora da radi. Ne mora da prati ništa iz svoje naučne oblasti ili stručne. Ne mora ni u čemu da učestvuje. Ništa ne mora. Kaže, sistem sveti krava. I sad vi očekujete da studenti nešto nauče. Od koga? Ja samo pitam od koga? Ne na ovoj ustanovi na kojoj sam ja bio, na mnogim drugim. Malo nešto je bolja situacija, kažem, u tehničkim oblastima, prirodnim oblastima, tu su ljudi malo i prinuđeni da... Ali na društveno-humanističkom polju? Nemam komentar. Ništa, s time ćemo da završimo. Željko, hvala ti što si bio. Hvala vam. Naše produkcije i drago mi da je emisija bolje nego što sam očekivao i... Zato što si na svom primjeru pokazao kako funkcioniše taj sistem prosvetni i ukazao si u kom pravcu treba da ide. Nismo samo kukali, nego naprotiv i ponudili smo rešenje, što je jako bitno. Rešenja je mnogo. Da, mogli bismo emisije o tome snimiti. Možemo da snimimo. Rešenja postoje. Izvinjavam se što vas prekidam. Prošle godine, kada su održani izbori, jedna opcija, vi znate koja je, neću spominjati, je odlučila da podnese 2700 prigovora u Upravnom sudu. Mnogi su osuđivali takvu odluku. Ja sam rekao, ljudi, niste u pravu. Kako nismo u pravu, znamo, Upravni sud neće usvojiti nijedno, kao što i nije. Ustavni sud neće usvojiti, kao što i nije. Znamo da naše pravosuđe ne radi osim u interesu vlade. Ma mi to sve znamo. Ali vidite, ljudi, ne zna istorija. Morate ostaviti istorijske izvore. Dokumenti su istorijski izvori. Vi dokumentujte neku povredu, neki falsifikat, nešto je bilo, i da ste se obratili državi tim povodom. Ne moraju ništa da urade. Ostavite trag da ste im stavili teret makar savesti, ako ne neke buduće odgovornosti, da, jer sutra će reći, pa ja bi odlučio o tome, ali niko mi se nije obratio. I on će sebe opravdati. Ovako, mora da objašnjava zašto nije. Isto i ovo. Zašto mi ne bismo pustili u neki javni etar konkretna rešenja? Evo, ovo može da se reši ovako, uz obrazloženje. Ovo može ovako, uz obrazloženje. Da ne kaže neko sutra, pa nikad niste rekli šta bi trebalo da se promeni. Jer nemate gde da kažete šta bi trebalo da se promeni. Srbin Info je otvoren i za te pokušaje rešavanja ove situacije gde se nalazimo i rado bi smo napravili još koju misliju sa rešenjem. To ćemo se dogovoriti posle emisije. Dragi gledaci, bila je ova još jedna emisija u produkciji Srbin Info i kanala Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je bio Željko Babić. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav!